prođe već sat vremena i 30 minuta našeg jutarnjeg druženja. Uživali ste u prethodnim pričama, a zasigurno ćete uživati ovoj narednoj, ne svakidašnja, mogu da kažem, životna priča, kako to sve izgleda kad jedna mlada osoba, turizmolog po profesiji, organizator hotelijerske djelatnosti, ostavi gradski život i preseli se da živi sa porodicom na selo. To će nam otkriti ovog jutra Maja Mihajlović sa nama. Majo, dobro jutro i dobro nam došli u naš jutarnji program. Mi nismo posjetili te na selu Prijevor iznad Herceg Novog, nego smo te zamolili da ti dođeš kod nas i da našim gledalcima ispričaš tvoju životnu priču. Hvala ti puno. Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evo, na ovako kratkim crtama, da kažemo, neko ko je odrastao u Beogradu, završio studiju u Beogradu, došao su Herceg Novi i šta se onda poslije toga desilo? Herceg Novi te nije zadovoljio, te grad i sve to i odlučila si da živiš na selu. Zapravo smo i htjeli odmah da dođemo na selo. To je nekako bilo splet okolnosti i tako nas je život, da kažem, naterao i namestio. Beograd, bili smo i u Novom Sadu, smo živjeli, ali ni Beograd ni Novi Sad nas nisu zadovoljili. Nekako smo uvek htjeli da živimo na selu. Sasvim slučajno se to desilo, to bude baš Prijevor u blizini mora, što more obožavam. Ceo život sam razmišljala da živim u stvari na moru. Zapravo taj preokret se u stvari i desio kada sam se porodila i kada smo muž i ja dobili dete. Tada sam shvatila da grad više nije za nas i da stvarno nam treba mir. Posebno Beograd. Znači, Beograd je haos što se tiče i saobraćaja i čistoće vazduha. Muž je previše radio i bukvalno se nismo ni vidjeli. Tako da smo pomislili da... Znači, ovo selo je zadovoljilo sve vaše kriterijume. Ovo selo u zaleđu Herceg Novog, grada pod Orijenom. Ima sve ono što je potrebno za život jedne mlade porodice koja ima bebu od imate bebu od 6 mjeseci, jel' tako? Nije, sad ima godinu dana. Već godinu dana, znači. Evo, i da čujemo ono što je zanimljivo, prije nego što pređemo toj organskoj proizvodnji i vegan, i bavljenju, pošto ste i vegan, između ostaloga, neko ko se porodi u kućnim uslovima. Obično sve mlade mame imaju taj strah, odnosno kako će izgledati taj porođaj, da li će biti neke komplikacija. A Majo, kako je to bilo? Pa da čujemo kako si se... Evo, nećemo ti persirati kako si se ti ohrabrila da to uradiš. Pa mislim da je najviše istraživanje i dobijanje pravih informacija podstaklo to. Straha nije bilo uopšte ni kod mene, ni kod supruga. Mislim da je to najbolja odluka što smo donijeli svakako. Ja sam veći strah u stvari imala od bolnice. Cijel život nekako sam imala strah od bolnice i nekako nisam mogla da se zamislim da porođaj bude tamo. Skupljajući informacije, shvatila sam da je kod kuće najbolja opcija i da je to najbolja opcija i za mene, i za bebu, ali i za porodicu kao cjelinu. Znači, ja sam mogla da ostvarim sve ono što sam ja htjela, da se ponašam onako kako sam me ta trenutak zahtevao, znači da se krećem. Je li bilo neko stručno lice pored tebe? Jeste, bila je babica. I kako je babica reagovala? Kažem, obično se žene se kući danas idu u porodilište, ali je ona bila iznenađena? Pa ne, babica je zapravo pozitivno reagovala za kućnu. Ne, baš je za kućni porođaj. Ona radi kućne porođaje. Sad ne znam kakva je situacija generalno u Crnoj Gori, ali u Srbiji se to dešava. Pa da li ima nekih problema ako se dijete prilikom prijavljivanja? Kakva je procedura sve? Što se tiče procedure, jednostavno. Znači, ne prijavljuje vas bolnica, kako to ide obično, nego idemo mi u opštinu, prikupimo par papira i to je to. Nije sad nešto prekomplikovano. Ali hoću da kažem da mislim da, kažem, baš kućni porođaj sve zahteve je moglo da mi ostvari. Znači, beba je bila odmah kod mene, bila na mojim grudima, odmah sam je podojila. Pupčana vrpca je isto bila koliko je trebala, tako da... Sve je proteklo u najboljem redu i nekim zemljama Evropske unije zapravo i preporučuje te porođaje u kući upravo zbog te opuštenosti trudnice, odnosno buduće mame. Mene nam je žao što nemamo nekih više fotografija za ovo jutro, što ti si nam nešto pripremila, vidjet ćemo to kroz razgovor. Nemamo tu kuću na selu, ali sljedeći put si nam obećala na Prijevoru, ali ono što je zanimljivo jeste da kada si dobila dijete, shvatila si koliko je ova ishrana, vazduh, da je sve zagrađeno. Zagađeno i da žele da se dijete hrani organskom, kako si rekla nam, pored toga što si ga dojila,
sada već pripremaš organsku hranu. Pa da, sa 6 mjeseci je počeo da jede i za sad se hrani veganski. Mogu reći da se ja i suprug ne hranimo ni veganski, ni vegetarijanski, ali pretežno se tako hranimo. Što se tiče deteta, trenutno on jede baš veganski i mislim da je to najbitnije za njegov imunitet, pošto se u prvoj godini stvara imunitet za ceo život. Tako da mislim da tom ishranom mogu da utičem na njegov ceo život i njegovo zdravlje. Koliko je to stvaranje tih zdravih navika bitno za imunitet? Pa jako puno. Prešli smo odmah na ovo što isto radite. Djetetu se i prva veganska, za prvi rođendan veganska torta bila. Jeste, tako. Da, da, da. Evo, to je taj boravak u prirodi koji ne može ništa da zamijeni ni jedne igraonice, je li tako? Ne, pa evo. Ne. I to je naš pas. I koliko vremena provodite ovako napolju? Pa koliko nam situacija daje. Tako, a ovo je ta domaća proizvodnja, ali tako? Jeste, da. Kada ste rekli prvi rođendan i veganska torta, zapravo sama prodaja i pravljanje sirovih zdravih torti se tada i pojavila. To je bio kidač, je li tako, rođendan? Jeste, da. Pošto smo se pre njegovog prvog rođendana preselili u Herceg Novi, kako smo bili upakovani u koferima i kutijama, mislila sam da ću tu tortu moći da kupim u Herceg Novom. Par dana sam istraživala i nisam mogla da nađem nijednog proizvođača zdravih sirovih torti. I tada mi je palo na pamet, pošto to ja ne bih radila. Tako da sam malo istražila tržište, tražnja stvarno postoji, a ponude nema. Tako da sam tih dana malo istraživala kako bi to moglo da izgleda, pravila slike, pravila torte, napravila stranicu i Instagram tako stranicu. Tako je sve krenulo, znači. Da, da. I prvu porudžbinu sam dobila poslije samo 2 nedjelje, tako da eto, da sad ide fino. Kako je rodbina reagovala s obzirom da ste napustili taj gradski život i preselili se na selo? Kakvi su njihovi komentari, prijatelji? Pa prihvatili su. Znali su da mi to, da tome težimo i znali su da to želimo stvarno. Teže su prihvatili jer sam sad malo dalje od njih. Pozivno sad kad smo dobili bebicu, pa svi dolaze više zbog njega nego zbog nas. Tako kažem, jedino to što su oni malo dalje, ali što se tiče nas, znaju da je to za nas najbolje. Da, taj idiličan život na selu nije za svakoga, ipak za vas jeste, mogu to da kažem. Pa tu jeste. Ste se lijepo snašli, prilagodili. Imate li komšije, kako su vas oni prihvatili, da. Jednu mladu porodicu? Pa jeste, mislim imamo komšije, sasvim slučajno imamo i još jednu ženu mojih godina sa malom bebicom, tako da imamo i društvo za sve u okolini. Ali ja hoću da istaknem i to da kad nam neko kaže kao zašto se otišli toliko daleko, nismo mi toliko daleko, znači treba nam 10 minuta do grada, tako da kažem ništa nam ne fali, nismo u nekom... Ili manje stresa upravo na selu, da, to da, da naglasimo. Jeste, mislim nema neke žurbe, frke, trke. Kada hoćete da popijete kafu, tu radite u dvorištu, pretpostavljam sve ste onako lijepo adaptirali. Kad hoćemo da spavamo, možemo da spavamo, ne čujemo ništa okolo komšije, ni buku, da kažem, gradilišta i svašta što se sada dešava sve više. Tako da kažem, stvarno je nama pomoglo u našem... Znači, brojni su benefiti života na selu. Znači, čujemo da se i mladi ljudi zaista, kao poput vas, ovako porodice, ohrabre da započnu život na selu. Ono što je interesantno jeste da ste odlučili da se bavite i organskom proizvodnjom. Prvo za sebe, za svoju porodicu, a nakon toga i za tržište. Pa sad vidjet ćemo kako će to da se odvija. Voljela bih, u stvari to mi je bio i plan kada sam planirala da živim na selu, da imamo svoje dvorište. Mislim da će ove godine da se napravi i baštica. Voljela bih da se bavimo i kompostiranjem, što je jako jednostavno. Znači samo da organski otpad nakon pripremanja hrane odlažemo na to posebno mjesto i da pravimo kompost, odnosno humus za našu bašticu. Za vašu bašticu. Šta selo Prijevor ima posebno i zbog čega ste se baš ovo selo, svih sela u Kotorskom zaleđu odabrali? Pa, taj pored to, kažem... te blizine mora? Da, pa nije nam nešto to bilo kao želja da baš tu budemo. Jednostavno smo tu pronašli spontano. Kuću. Da, i svidjela nam se ništa posebno. Još nešto o vašim planovima za dalji život možete nam otkriti? Pa ne bih mnogo otkrivala, a sad bih voljela da se proizvodnja torti proširi i da
da to ide nekim lepim putem. Eto, ta baštica i možda to organsko proizvodnja nekad kasnije, ali za sada da se bavimo nekim mirnim životom, porodičnim životom, da dete raste u zdravoj sredini. Pomenuli smo tu organsku hranu, a znamo nažalost da ona je itekako skupa i nije dostupna svima. Pa jeste, ali opet hoću da kažem da mislim da je samo stvar prioriteta. Ako se na to odlučimo, ako jednostavno novac preusmerimo na tu stranu, mislim da i to nije neki prestiž, recimo. Hvala puno Maju na ovom gostovanju i nadamo se da će naša ekipa doći do sela Prijevore i da vide, zabilježimo ovu lijepu životnu priču. Hvala. Hvala puno. Hvala vam.